Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu danas. Šta radimo danas? Da. Dobro. Pljuvat ćemo se, ako se nasmijemo jedna na drugoj. Ne. Javljam se kad joj objasnim. Objasnila sam joj. Stavit ćemo vodu u usta, ovako, i gledat ćemo se ovako. I koja prva pljune izgubila je. Ajde prije predstavim. Tako da, idemo. Plus mi smo peski lič. Ja sam moj ovdje. Moram ja se u ovom stavim. I to znam. Ne. Pokaži. Ok, ljudi, mi smo spremne. Je spremna. Da budeš mokra. Ti ješ biti mokra. A šta ako pljunemo u isto vrijeme? To je prsnimo. Nije pojma. A dobro. Nemoj, Sani, nemoj namjerno. Nemoj namjerno. Ok, ti ćeš ha. Idemo opet. Makar ovo nije moja majica. Moja. Naravno. Zato sam tu i obukla. Mislim, nisam znala da je tvoja. Nije u čašu, nego je u lavabo, kao se to već kod nazove. Au! Au! Ajde, još jednu partiju. Još partijemo, partiju. Ne, još jednu. Pa, kako traje? Ja idem da uradim izazov zato što sam izgubila, tako da ajde sa mnom. Ljude, znači, evo, gubitnik u zadnjoj rundi jede so, a pobjegnik dobija sladoled.
tako da, evo, da ne kažete da je fake, pojašću pred vama. Evo, nije sreća. Je slano! Fijeko, ali imaš dobro već. Svaki put kad ja pojedem čokoladu, tebi ću ostaviti ovu ovdje, drugu. Da znate kako je slano. Ljudi, ja ću tega dati ovo dolje. Ne mogu. Dobro, da ću mu ostaviti. Ćao i vidimo se u nekom tamo sljedećem. Bye! Pobjednik!